Ivica, kaže, zove ruski vojnik mamu. I kaže, mama, ovde sam u rovovima, napali smo, invazija je počela, bombardujemo Harkov. A mama kaže, to je nemoguće. Ja gledam televiziju i na televiziji oni kažu da ja ni nemam sina. Evo, televizija je... Najnesmešniji vic na svetu, ste upravo. Ma nije, kaže...